Julio, da si sine, pogledaj planine sine, Srbijo, vjecne će procvati, Šumadio, sunce sa sjalo, Srbijo, vjecne će procvati, Šumadio, zdravog deca i ode čovjek. Rekao, što on to meni govori zdravo, kad svi ljudi drugi govore zdravo u drugim nekim prilikama, a ne ovako. I to sam vrlo dugo posle sebi nosio, zašto je to tako. Naravno, ja vas neću da gnjavim time i bilo čime da vas odrečujem, ali kažem vam, mi u tom dobu, kome ste danas vi, mnogo toga ne razumemo, ali već sutra ćete da razumete sve. Slušajte ove čike koji su stariji od vas, svih, pa ćete moći da naučite ono što vam je trebalo učiniti. Ja sam namjerno prvi rekao to po vama, ali pozdravio bih pre svega čoveka u čijem smo danas, prvo u čijem smo danas dom. Za mene je ovo sveti dom, koji ulazimo svi, neko sa običnom, odličnim razmišljenjem, neko čak i sa strahopoštovanjem, neki razmišljajući o nekim drugim lepim stvarima itd. itd. Ali, da sada ne bih pričao, o tome može da se priča, da se piše romani. Ja bih vam samo rekao ovo, pogotovo deći. Čini mi se, da ne znam kako će da na to reaguje naš sveštenik, ali čini mi se da nije bilo crkve i sveštenstva i onih ljudi koji su bili pozvani da održe srpski rod,
da i mi danas ne bismo bili tu. Meni se čini da, da je vera, pored svih nekih mjeseca i ratova i korna šta nas je sve snalazilo, ta, znači vera. I ono što smo mi kroz nju naučili, spasili nas da ostanemo ljudi i da budemo do kraja ljudi. E sada, vi ćete reći, pa ona je učinio ono, naopak, ona je ono, ona je ono, ona je ono i tako dalje. Ne bismo ni trebalo da se bavimo time, nego treba da idemo u prvom redu po onoj liniji kojim su nas, naši roditelji pre svega, ovaj, prvi put poslali. Ja sam otkud sada pričao kad smo dolazili kolima tamo, sa ovim vozačem, šta je to opredelio, recimo, po jednoj jedinoj osnovi u životu, da ja budem ono što sam danas. Imao sam tada samo 6 godina. I onda, pošto smo bili sirotinja, nismo imali čak ni voćke neke u našoj okutnici i tako dalje. I onda sam ja otišao tamo u Konširu, pa kao bajavija od 6 godina da krade neke kruške, majka uhvati i prebije me na prtu ime i prezime, i mene i dan danas to boli, nisam je zaboravio, ali sam joj i veliki dužnik. To me poslala u pravi svijet. A vidjet ćete i zašto. Znači, podrojio sam moje drage najmlađe, ali ne da, da bi se ulagivao vama. Ja sam prošli put uradio ono što je trebalo da se uradi. Nažalost, tad nije bilo dovoljno knjiga. Vidjet ćete koja je to knjiga i zašto ne može. Znači, nisam mogu ovog puta da dam knjige svima, ali dobili su neki koji su morali, koji je trebalo da dobiju i tako dalje. Znači, to je to i nikako drugačije. A nadam se da ćemo mi bar još neko vreme, ako ne neke godine, da se ovako srećemo, da se ovako pozdravljamo i tako dalje. Vi slušajte vaše roditelje, nadajmo se da neće da vas pošalju na stranu koja ne valja. Dakle, pozdravljam, znači, crkvene organizacije, kako bi se to rekao, kako ja to kažem, to se malo drugačije zove, ali ja to ne umem i ne mogu da izređam koga sve treba po crkvenoj liniji. I zato pozdravljam čovjeka koji je pred nama i koji nam je obezbedio zajedno sa školskim vlastima da budemo danas zajedni. Na tome, počinjemo sada onaj zvanični deo s tim što mi imamo još tu i mjesto u zajednicu i neke druge ljude koji su sve to pomogli. Naravno, ja pozdravljam i moje rođake i familiju i sve druge koji su mi pomogli na više načina da se ovo danas provede. Moje knjige su sada, znači, tamo u školi. Urađeno je za sada sve što se može. Znači, ipak sve što se može. Uradit će se i više. Znači, kad budu zreli neki uslovi, je volja para, kad moram, Gospode Bože, da kažem to, je u pitanju i ne može to da se uradi, ali vidjet ćete posle kad budem još nešto govorio, da recimo, vi ćete biti nekada, budi srećnih vremena i bolje vremena, vi ćete to da dočekate, da budete recimo sa nekom drugom djece, drugom djecom iz drugih država i drugih sredina i tako dalje, onda ćete biti veliki drugari. Na moju sreću ili nesreću, ja nisam imao prilike, nisam imao uslova da budem sa tom drugom djecom u moje doba. A vi ćete, verujem, imati i tu šansu. Prema tome, ja sam kasnije, leteći na sve moguće strane, uspeo da nešto uradim u svetu, a vidjet će kako je izašlo. Evo, pozdravljam sve, a sad bih rekao da malo nezvanični bude moj drugar Rile, jer to je čovjek koji je pored mene radio na ovoj knjizi koja je urađena zahvaljujući pre svega Skupštine opštine grada, zato što sam ja dobio tačno od vlasti 100.000 dinara da se ova knjiga štampa. Sa druge strane, meni su Rusi dali 2 književne nagrade, sad je neću da vas tim mnogo opterećujem,
I sve me je to obavezalo. Znači, prvo moj dom i vi, jer ja sam odavde, većina vas to zna, i milion drugih ovakvih uslova da ja nešto uradim i mi budemo tu. Znači, imate sada jednu pristojnu malu bibliotečicu, možete da uzimate i otuda knjige, možete da ih uzimate za svoje roditelje, drugove, prijatelje, braću i tako dalje. Čitajte, čitajte, čitajte i čitajte. Jer neko je rekao da li Lenin, nije važno da li je bio komunista ili šta je bio ili koji vrag, ali neko je rekao, ili dosite recimo knjige braća moja, a ne zvona i praporce. Ali ja mislim da je bila to greška, on je bio nekde na sredini, ali nećemo sad u tome. Prema tome, hvala vam što ste došli, a pošto sam ja bio ovako previše odbiran, ja bih zamolio i kolegu Rileta, koji je ovo sa mnom radio i koji će kasnije da vam još mnogo toga ispriča, da biste bili i raspoloženi nego što sam to ja umao. Izvolite. Hvala. Pozdravio decu, jer kažu na mladima sve to ostaje, ako nešto ostane, to zna se. Dakle, dobar dan, draga deco, dobar dan, gospodine svešteniče i ostali. Ja neću mnogo da pričam, neću samo nešto malo da vam pročitam u ovoj knjizi, koju je, za koju je najveći krivac on, naravno, ja sam samo malo pripomagao tehnički ovako, i ovo što sam čitao i u Ruskom domu na jednoj promociji i u jednoj književnoj zajednici koja se zove Jugoslavija, znači Jugoslavija još uvijek postoje samo u naslovu te književne zajednice, pa neću mnogo da dužim, ja ću ovo da skratim, naravno, o knjizi, a posle ću nešto da ispričam i deci, što će biti možda interesantno, dve, tri male vlasnice u stihu, naravno. Mali osvrt na knjigu Milana Vukovića, 12 storica. Odmah da kažem, ja sam i ranije to pričao kad smo se dogovarali o naslovu, naravno on je glavni, onaj koji treba da smisli naslov i da ga naravno da knjizi. Ovde ima 12 pesnika ruskog govornog područja, znači nisu sve, polovine su Rusija, polovine su ostali koji također govore ruski i tu su i dve dame. Ja kažem, ako su među tih 12 i dve dame, ne mogu da budu 12. Mora da bude 12 po gramatici. Međutim, on je insistirao da bude 12 po jednoj pesmi bloka, to mu se dopalo i knjiga se tako zove, što je vrlo interesantno i neobično. I on, i čuo sam i ovdje, čini mi se rekao, to je njegova stvar i on može da vam objasni zašto je baš insistirao na tome da bude 12. Svaka pojava nove knjige u jednom narodu identična je pojavi nove zvezde na književnom sazvešću tog naroda. I ako ta zvezda, to je knjiga, spaja ta dva naroda, ona onda sija više strukim sjajem kojim obasjava oba sazvežnja, oba naroda. To je knjiga Milana Vukovića, 12, čiji naslov već kazuje koliko je autora sa ruskom govornom području, to se još pomalo, pa ću to da preskočim. Prevodioci su od vajkada važni kao graditelji mostova među narodima, a ja bih rekao i više od toga, prevodioci grade spone književne, koje su trajnije od bilo kojih mostova. Mostovi traju neko vreme, svi imaju svoj vek trajanja, ali knjiga je večita. To je, naravno, jedno kulturno blago koje ostaje narodu iz koje knjiga potekla i za koju je autor tu knjigu pisao. Ova antologija prevoda pesnika sa ruskog govornog područja sa lirskim podnaslovom ruskog poetskog zvuka, znači, vidjet ćete posle koji je dobio, Barcelonska antologija prevoda ruskog poetskog zvuka, vrlo lep podnaslov, govori o tome da se te granice nevidljive protežu i van govornog područja Rusije, pa dosežu čak i do naše zemlje, do Srbije, gde takođe smo mnogi od nas zainteresovani za taj bliski, da ne kažem, dobri bratski jezik, bratskog naroda. I odmah opet da nešto preskočim, da kažem, ovu knjigu nije bilo lako napisati i uneti sve podatke o svim ovim pesnicima koji su ovdje zastupljeni, koji su prisutni, sa biografijama, sa slikom i sa izborom nekoliko njihovih pesama. Jer
Vukovićova prevodilačka delatnost ne zadržava se samo na ovoj knjizi. Ova knjiga je rezultat više prevedenih knjiga iz koje je on napravio izbor, izbor za ovakvu antologiju. I upravo, rekao, to je veliki podvig, jer kod nas nije baš tako lako izdati knjigu. Ja često kažem u jednom aforizmu, pošto se ja bavim malo i satirom, da je kod nas teže izdati knjigu nego državu. Ali šta da radimo, knjiga je tu i nadamo se da će ona preživjeti sve, sve sljedeće generacije. I ja bih toliko o knjizi, a sad opet da se obratim malo deci, sad biti male basnice, recimo, sećamo se da smo nekad govorili zajedno smo jači. Sad, kako zajedno, znamo kako je bilo naše zajedništvo, ali ta parola je bila često u upotrebi zajedno smo jači. Pa evo basne. Krpelj se mali, vi znate sve što je krpelj, tako? Da. E, krpelj se mali za ovcu zakači, pa reče u šali, zajedno smo jači. Eto, to je ta jedna basna. Druga basna kod jednog prijama koji su životinje priredili. Jer vi znate šta su basne? Basne su kratke priče gde životinje idu u krug, govore kao ljudi. I često se ponašaju kao ljudi. Ali često se životinje bolje ponašaju nego ljudi. Znači, znamo šta su basne. Evo, još jedna mala kratka basnica. Na prijemu je sve lepo prošlo i po pravilima bontona. Samo je do male nezgode došlo od rukovanja buve i slona. Zamislite kako je to kad se rukuje buva sa slonom ili obrnuto. I još jedna po jednom paunu koji je imao prijem kod cara. Vi znate kad se kod cara dođe, to je velika ceremonija, to treba da se skine kapa, šešir, zavisi šta ko ima na glavi. A nema veze što ima u glavi ne mora da ima ništa, tako, ali važno da nešto ima na glavi. Pa on se šepuri, car će da ga primi, ali risi ga pojuri, pa on brzo zdivio. Znate te izrazu, naravno, zdivio, otišu po vedu. Kad pred cara dođe, ljubačko progune, strah ga brzo prođe, ali ga će mu pune. Malo se manira, tako usraje šta će. Umjesto šešira, pa on skide gaće. Evo je za sad. Hvala. Ja sam ostavio za ovaj drugi deo, možda treba odmah reći, ali da ne ispadnem toliko dugo dosadan, ali sad moram da pomenem i da kažem da to je ono što sam rekao. Slavovski deo posla rade naše učiteljice koje se nalazi tu pored nas. I čini mi se da mi je do sada sjajno sradio. Vlada će tako i dalje biti, ali ja se prvi nadam, vidjet ćete kasnije zbog čega, da ćemo mi prvo napraviti neku vezu sa Rusima, jer se na tome već radi, pa će i oni da nam budu gosti, pa će po neko od vas koji bude najbolji da posjeti njih tamo i to će da bude jedna sjajna veza i za vas i za sve njih. Naravno, gospođa Olja ima i svoje koleginice koje radi na tim poslovima pored nje. I znate šta ko radi, šta ko treba da uradi. Tamo sad postoji jedna skromna lepa bibliotečica. Možete da imate knjige, to sam malo pre rekao. A posle ću vam ja, posle ću vas ja i da nađete se jednom stvari koja još treba da bude u toj istoj biblioteci tamo. I napravit ćemo još nešto što nećemo sada da otkrivamo uopšte šta je, ali da vidimo da li može to uraditi iz finansijskih mogućnosti. A jedna od tih mogućnosti jeste da se ova zgrada tamo gde su nekada bili stanovi preuredi i da to bude veza između nas i svih ostalih zemalja koje je u našem okruženju, pa i mnogo šire. I sa treće strane, nisam je zaboravio, to je moja koleginica, priča malo više, ali ja jesam pesnik slažemo se sjajno, ne izlazim jednom drugom iz kuće i tako dalje i tako dalje. Prema tome, doći će vreme posle da pročita nešto svoje, pa ćete čuti kako to i ono radi. Ja sada da pogledam da li je nešto po ovom redu kako sam ja to napravio, mada to baš nije važno da bude neki poseban red.
Vidite, ja sam ovdje napisao da je to podala poklona, ali pošto su već tamo neki pokloni knjige i ovo i ono, neki su već podeljeni, prema tome da mi ne gubimo vreme tu, znači poklone su dobili oni za koje je imalo i moralo da se da. A to su ovih četvora učenika, odnosno učenica, koje će se malo kasnije čuti. A sada ne, sad ćemo da vidimo šta je to po redu. Evo, najprecivnije. Bila je dosta toga rekao. Možda će neko da se začudi. Odakle sad ruski jezik i ja? Jer ja sam neki, ajde da kažemo, ne kažem baš priredak, ali neko sam ko nije sa mojim rodom ni ovoliko. A šta to znači? To znači da su svi moji 90%, možda i više posto, prosvetari, znači radili u prosveti, radili zajedno sa vašom učiteljicom i ostalim. A ja sam jedini bio tamo na nekim drugim radnim mestima. I što rekli Crnogorci, ja sam negde 29 godina rukovodio Đorđa. Prema tome, mora neko i ono da radi, ali eto, ja sam bio jedini. Ali je sad čudno kako sam ja to uspio da se vladam u svijetu. Naravno, gdje god pao, ja mogu da se snađem i da kažem da sam gladan i gdje ću i gdje treba da idem i tako dalje. Ali neću da kažem da ja govorim sjajno perfektno ruski jezik. Ne. Jezik govori tačno, precizno, jedino onaj koji je bar godinu dana bio tu narod. A moj drug Rile i kolega, on je sa švabama, kako ja to zovem ponekad, da ne kažemo odrastao, ali nešto slično. Prema tome je samo bio godinama, i moj Rive ne samo da govori i da korektno govori srpski jezik, nego govori nemački kao srpski. A zatim, ajde budem neskroman malo, ponešto je naučio, pa posle još, završio to i od ruskoga, znači zna mnogo ili dosta, ajde da kažemo nešto dobro, i ruskog jezika, pa onda engleski i tako dalje, znači, molim vas, a pogotovo ove moje mladiće, za tako jedno znanje, jedan i jajan puh. Ja sam regularno imao učitelje ovde nekada kad sam bio, nisam imao učiteljica. Bila je samo jedna učiteljica koja je rodom iz Drača, i, nažalost, ona je pre 4-5 godina preminula i to je neka Ljubica Lazarević bila i ja nju nikada nisam zaboravio. Ali, još više nisam zaboravio neku dragu ženu koja je bila profesorka kad sam ja otišao u tu gimnaziju u Kragujevačku i ona nas dočekala tamo i postala mi razredni starešina. Bila mi je razredni starešina samo godinu dana, ali je uspela prvo da me zadovi ruskim jednikom tako da sam ja još tada počeo da, kako znam i umem, tražim i na svoj način savladavam ruski jezik dok nisam stigao dobio sada. Danas sam ja ovu nagradu dobio, a nemojte pomisliti sada da je to nekako hvalisanje. Ta nagrada je dobijena, verovali ili ne. Njega nije još bila ni data u štampu kad su Rusi doneli odluku da ja dobijem tu nagradu. To je slavna nagrada slavnog Aleksandra Sergejevića Griboljeva. Taj čovjek je u 35. godini poginuo, bio je i veliki vojskovođa i veliki ruski državnik i oni su njega prosto izvukli iz pepela i on danas pada među 10 najjačih i najškolovanijih Rusa, najvažnijih Rusa. Prema tome, ova nagrada koja je meni data, to je zahvaljujući njemu i zahvaljujući Rusima. A, da kažemo još i to, možete i da raspitate, u
Srbiji do danas, tu nagradu dobili smo samo nas dvoje. Jedna draga gospođa, tačno kako se predio, zaboravio sam, znam da se koja radila iz Beograda, i to je bilo prošle godine kad i ja, znači to je prvi put bilo u ljudskoj istoriji, i ja, ovaj, drugi ili prvi, svejedno, nagrađen ovom nagradom. Na tome, o tome toliko, i to je sjajno. Idemo polako dalje. Znači, predstavljamo knjigu i tako dalje, i tako dalje. Dobro, dobro, dobro. Hajde ovako sad da uradimo mi. Ja bih ga molio, ali je bilo puno iznenađenja sada kad mi je Olja rekla da se to desilo. Mi smo se prvo dogovorili da, ako se ne varam, da sam ja dobrojen, da na ovoj našoj sedmosti bude doneta na svet jedna od mojih pesama, ali ovaj, oni su bili prilježniji, precizniji i možda su me više voleli, naravno. I onda su uzeli četiri moje pesme. I ja predlažem sada, ja ne znam ko je taj naš mališa, ali ja predlažem da on pročita jednu od mojih pesama. Naravno, sva četvorica su već predviđeni za po knjigu. I sad molim prvoga, zapravo, ne prvoga, nego rečeno mi je tako, da su sve curice. Umesto ja se nešto umelno spava, svakom od vas šaljem 1000 pozdrava. U ime drugara i naših pesama želim da vas život povede za nas. Jer pesme znajte, ko beskrajna reka, ko beskrajna reka, zna večno da voli pravoga čoveka. Bravo! Bravo! Ja sam nešto dopisao, ali nisam to ispunio. Nadam se, bit će vrlo zanimljivo. Ja ću prvo da izgovorim to, pa ću onda da vam objasnim. Vidite, vi živite u celu, u glavu. I sada tamo negde pored obrada, na kraju livada i tako dalje, možda ste primetili neke cvetiće sa plavim glavicama, ličena, zvonce pomalo i tako dalje i tako dalje. I sada neki Rus se našao pametan, ja sam bio pametan, i onda je napisao pesmu o tim zvončićima. Pa da ne bi bilo sada da pričamo toliko i o srpskom i o ruskom, ja ću pokušati, ako ne budem zaboravio, da vam jednu kratku rusku, a ja kažemo dečju pesmicu, i verujem na rusku djecu. Znači, pesma se zove Kalakoljčik. Kalakoljčik je na ruskom cvetić. Kalakoljčiki, moje cvetiki, cvetnije. To gledniče na menja, čom na galubiju. Sećam zveniće, džende, voli maja, ne koša, ne trevi, evo, ovoj pečari. Jeste razumeli nešto? Niste, ne, ne, ja jesam. O, ko je razumeo? Ja da, bravo, bravo. Ja sam prvu reč, cvetić. Kalakoljčiki, moji cvetiki, stepni, stepski, stepen, i stepen. To gledate na mene baš u vreme maja i tako dalje, mašući glavu, prilike to. To je ta prevod, ne gnjavim da sam prevod, ali to je. Znači, oni postoje, oni su lepi, oni su pored tih ograda i kažu što nas baš tada prođe. I da vidimo dalje, da vidimo dalje, da vidimo dalje. Hajde sada da čujemo, pošto smo tog jasne vitino, hajde se sada da čujemo drugu pesmu. Milo, one sitne mrave, i znaš li kako svoju kuću pravi? O, znaš li koliko duga ima polja i da li će bar jedna od njih biti tvoja?
zašto je uvek tako skupo zlato i zašto je uvek jadno umrato. Znaš li kada ptice lete prema jugu i da li imaju domovinu drugu? Koliko će leta sunce da ti sja, pa da sve naučiš kao što sam i ja. Bravo! Dobro. Hajdemo sada malo da slavu drobimo. Ako je Žiža spremna, ja bih zamolio jednu da ona pročita svoju pesmu. E, hvala. Samo moram da budem i nauči. Dobro, dobro, dobro. Pomoć Bog svima, draga deco, dragi prijatelji, ja imam ovde puno prijatelja u Rogojevcu i velika mi je čast i zadovoljstvo što sam danas sa vama. Deco, ste čuli, znate ko je Nikola Tesla? Da! Da! Pročitaću vam jednu pesmu koju sam posvetila njemu. Nikoli Tesli, genija, što izniče iz gorskog kamena, na bespuću, iz Smiljana, postade miljenih bogova. Prineše ti darove svoje, svetlost, mudrost i znanje, a hetere, zlotnice male, lepotom dari vaše lice i u ruke umesto ženskog tela staviše ptice. Dok od tvojih uizuma sijoše cela planeta i u očima ogledale najljepše žene sveta, ti si usamljen ispred Valdorfa Storije hranio Venerine ptice, tiha plave, lahornih krila. Kao probuđena violina bojila je brokatnu tišinu noćne harmonije, kad ljubio si kljun bele golubice. Moćni gorosta se iskršne lihke, jer tako bogovi daruju svoje miljenike. Ne zadrka ti telo, kad pred tobom staješe prelepa ćerka, Morgana milionera, je osjeti zanuc kad vide oči boje meda i gipka besa njezi. Ne dodirnuše te ni zarosna Sara, ni černa Lenka, jer za tebe sve ovo zemaljsko veše prolazno i živi samo usputna stanica mrga. I dok tvoj um vesno sija na zemlji, a duša lebdi kroz carstva nebeska, samo za trenutak osveti miris žene, pusti da te ljubi zanudno Sara Bernard i černa sleta duđe. Malo smo čekali, ja darujem da imao razloga zašto se zapati. Ja zapravo imam sada i danas jedno najveće iznenađenje za vas. Sada će vam pevati jedan od vas, zapravo jedan od onih koji su prošli i ovu školu. Pretpostavljam, znate ko je to, ali ne morate ni da znate. Dobro da čujem. Koliko znam i koliko vidim, on je tu, a to je mladi gospodin Pavlović. Boja. Boja, naravno. Samo da ja objasnim. I sad čekaj samo malo da bude objašnjeno, pa ćemo lako. Vidite, ja sam u životu radio svašta, pogotovo sa bratom zajedno. I nismo nekada, imamo ovdje sada, ali da vas ne dajem, tim nije važno, nismo imali čak i ploče, pa imamo jednu nagradu sve iđe, tako dalje i tako dalje. Pa se onda desilo i to, da je brat najvećim delom na Muzičkoj akademiji se školovao da hvaljujući tim parama koje smo mi otvore primili. Prema tome, svašta se radilo tu i, znači, imajući ploče, mi smo nešto i tu postigali. Sada, nažalost, moje žrata već 20 godina nema. Tu i neke noti, neke melodije, neke sve moguće i nemoguće od njega. Pa, pošto sam ja prošli put na
na onoj svečanosti kad smo bili ovde, čuo Bojana Pavlića kako on to peva, ja sam pomislio u jednom trenutku da od njega može da bude ohoho, fin pevač. I onda smo počeli nešto da radimo, nešto da se dogovaramo i meni je žao jedino što je on povredio ruku, a ne može danas i da vam odsvira nešto, vi to dobro znate da on sjajno svira na harmonici, ali će probati da odpeva jednu našu pesmu, dakle pesmu mog brata Gradimira Vukovića koji je preminuo još pre 20 godina i moju, zajednički je to napravljeno, da vidite kako to izgleda, a pesma je posvećena Rogojevcu. E sada, molim vas, nemojte mu nijednu negativnu ocenu dati, zato što to je malo teža pesma broj 1, broj 2, ta pesma se peva u nekom malo starijem dobu i milion razloga koje ja sad ne bih želeo da objašnjavam. Prema tome, to Bojan sjajno peva, a mi smo se već dogovorili, kad neki trenutak dođe pre 2-3 godine još prođe, onda ćemo to da snimimo, ako Bog da, ako ne, onda će to drugi verovatno da radi sa njim. Prema tome, sad ćete čuti pesmu, koju Bojan ima? Kad zoru oblaci se deca. Bravo, čovječe, bravo. Dobro. Jer ti to bez treme radiš ili kad? Potpuno. Da. Jer znaš ceo tek? Znam. Izvoli. Hambara
malo hoćeš. Svaka čast. Jo, što je fenomenalno. Oduševno. Kako mi je to vidjeti? Marija, opet da se pojavim, opet me nagovorio. Ja samo jednu opet kratku pesmicu satiriču, hvala, o jednom amanetu. Amanet nam ostavio ćaća da živimo dalje kao braća. Taj amanet da se braća slože, ispuni smo, zašto da krijemo? Sad nas niko rastaviti ne može, naročito kada se bijemo. Mi se dobro bijemo, tako znamo kako prolazimo to. E, kad smo već kod toga, ovdje ja imam dve knjige koje ću pokloniti vašoj školskoj biblioteci. Jedna je sa satiričnim epigramima, ne bih sad da čitam nešto od toga, a druga je knjiga hajku poezije na tri jezika, na srpskom, engleskom i nemačkom. Ja ne znam da li su deca čula za hajku poezije, hajku pesme, to su ja pesme koje su potekle iz Japana i srednjeg veka i imaju veliku popularnost u celom svetu. Stalno se osnivaju novi klubovi za hajku poeziju. Pa to je znači, to su ove dve knjige, znači u dva primjerka, poklonit ću školskoj biblioteci. Eto, toliko za sada, ne bih više, pošto vreme treba da nam još dve devojčice otpevaju, odnosno odrecituju pesmu i šta je naš kolega, dragi Milan, predvidio, vidjet ćemo dalje još, da ne dužim. Znači, ja bih više mogu da vam pričam do sutra, pa može čak i do prekosutra, ali neću, bit ću skroman. Ja sam toliko skroman da o tome mogu da napišem i roman, ali opet neću, zbog skroman. Hvala. Čuli ste od svega po nešto i od svega po malo. Ali ako imamo vremena, mislim da toliko da ćemo imati, ja bih zamolio da sada čujete jednu sjajnu rusku pesmu, ali ne ovako za pevanje, nego ono normalno, ako govorimo pesnički, radi se o nečemu što svi volimo ili koga svi volimo ili koje svi volimo, jednoj Jeseninovi pesmi koja se zove Pismo majci. Pretpostavljam da mnogi znaju tu pesmu, ali tu pesmu i samog Jesenina preveo sam ja, naravno, i dobio sve moguće priznanje za to. I ako nemate ništa protiv, imamo još malo vremena da možemo tu pesmu da pročitamo. Samo probaj da je nađeš čas. Evo, ja je pročitam. To vam je i zbog toga određeni način. To je i moja majka bila nekad majka, heroj, majka Trabrska. Na tome pomalo je i to neka vršta pominjanja moje dragi žene. Ne moja dragi žene, nego majka. Još si živa i starice moja, živ sam i ja. Pozdrav, bagrlja, nek se žari trošna kuća tvoja i nad njome najveći sjaj. Pišu mi da nemire tajeći, rastužena zbog mene u plaču, želiš često i na put naš preći u starome nekom urtašu. I sad tebe, sutonu sivom, palno ista crna slika muči, kao da mi u kapanskoj tuči neko zahvalo nož u srce živi. Ništa mila miri se kotica, tog bezumlja sam se večno stidim,
nisam tako gorka pijanica da bih umro pre no što te vidim. Ja sam i sad poranije nežan, pa i u snu razmišljam o tom da udavim svoj jad neizbežan i što pre se vratim u naš dom. Vratit ću se kad listaju grane, našu baštu kad proleće mi je, ne budi me u ciji zore rane, kao 8 godina ranije. Ne budi taj stanoviti žubor, ne talasaj to što nije telo, da svim rani ubitak i umor, sve me dozde života dovela. Moliti me ne uči, ne treba. Ja ka starom nikad više, maj, jedina si radost mi do neba i jedini neopisni ja. Zaboravi tvoj život zabrinut, pa i za mnom da tuguju plaču, tako često ne idi na put, u starome ružno utači. Hvala lepo. Dečak i knjiga. Knjigu bajnu anđelu kradoh, pa je srećen naše Marku dadoh. Kad me jednom u svom domu srete, reče hvala, ja sam ipak dete. Dragi Marko, često je pročitaj, a šta ne znaš, sve nas redom pitaj. Pokaži je, ali nikom je ne daj, pa na vreme svom unuku predaj. A šta ne znaš kada će to biti, život će te svemu naučiti. Ja ću biti neskroman, ali pročitat ću vam najkraću pesmu koju imam. To je stvari neka vrsta duga braća. Ja sam imao 3 brata. Jedan je preminuo kada je imao 2 godine. Kada je bio star 2 godine. Drugi u 52. i treći 50 nešto. To sam bar zabravio, nije baš sigurno da ne lukam. Prema tome, postoji jedna vrlo kratka moja pesma, koju ja stalno čitam ovako na priredbama i ona je štampana u 4 časopisa. Štampana je u jednoj antologiji čak. Tako da je to baš ovako rabljeno, kako kažu neki stručnici. Ja ću pokušati da vam je dočaram, na svoj način. Znači, da se vraćate. 3 mi brata raja snuju, proklinjući okrič smrti. Često Boga zapitkuju, kad će stići brat četvrti. A ja im kroz nove borim, ne birajte braća Boga, ja još uvijek, ja te sada pesmu stvorim. Za ispraćaj ega svoga, sve je to ego, suština čovjekova. I to je kraj. Mače iz Dobrače. Jedno mače iz Dobrače još od juče tu mauče. Brzo shvatih zašto pati i što cvili, Bože mili. Bakamara iz Mrkara donese mu sira stara, pa kad se skroz najede, poče tiho da mi prede. Onda nežno ga zagrlih i u snove s njim pohrlih. Dobro, i što reći poslije svega ovoga? Prvo,
da ste vi bili vrlo disciplinovani i da ste sve ovo što smo mi pričali, slušali ovako, kao da prvi put čujete. I sjajno je što je to tako prošlo. I mi smo zaista prezadovoljni. Bili smo do sada na bezbroj tih priredaba sličnih ovoj, ali nikad i nigde, bar ja, nisam doživeo da ovoliko mladih bude na jednom mjestu. Bilo su škole, kao celine i tako dalje. To je sad nešto drugo, pa su se oni pripremali. Ali ovo je manje više spontano bilo, pa smo mi ovako ovo fino, da kažem ovako malo prostije, izgurali, čini mi se, na pravi način. I na kraju krajeva imate svoj sud, a možete i da kritikujete i da grdite, šta god hoćete da radite, ali meni se čini prema onome što su deca dala, da je to sjajno bilo. Hvala vam lepo! Fotografiju znate koja je ovo? Ja! To se kaže... Znači, dobili smo na poklon od pesnika Milana i, znači, pored svih onih knjiga koje smo dobili, dobili smo još jedan lepo. Evo. Za školu. Ведь мы прошли.